dragi gledoci, vi gledate još jednu epizodu vašeg novog omiljenog podcasta pod nazivom Zapakast na Bini sa, kao i uvek, vašim domaćinima BG Funky Pax. A danas smo na Bini sa, pa mogu da kažem, najboljim, jednim od najvećih bendova, grupa u Srbiji. Dobro, okej, šalim se, nije grupa, ali stvarno, zaista mislim, po mom skromnom mišljenju, ono najtalentovanijih i najboljih, da ne kažem, zabavljača, izvođača, muzičara, producenata, a naravno i DJ-eva. S nama gostima je danas Milan Stanković. Ne taj Milan Stanković. Milan Stanković poznati kao Stevdar Baby. Dobrodošao na Milane. Sve greške si u jednoj rečenici spojio. No, mu kažem da bi došao Sevdaše. Može, to je ispravan vokativ. Vokativ, da, kako bih kojena popadržila. Da, posljednjih 20 godina ja slušam i vežbam, da. Dobro, i ljudi vežbaju, da. Dobro nam došao Sevdaše u misiju, hvala, onda, hvala. Tako da... Trebalo bi za ovako vrstni rock muzičar da izmislimo rokativ. Ovo je padež. Rokativ. Ok, da. Ili da vratim na još on jedan starih pseudonima, Bom Ziggy. Pazi, on je zapravo novi. On je novi. U stvari, robot. Bio je, najstariji pseudonim je prepametan, bio je Brainstorming. To mi je kao prvi neki, prvi ideja. Ne znam ja. Ekskluziva, a? Ne, da, kažem, ne znam ja. Moram da se zahvalim kolegi Paksu što je drugi put u podcast pozvao nekog koga ja znam 20 godina i sad mi je u isto vreme olakšao, ali mi je otežao zato što ima toliko internih nekih šala koje bi ja sad pomenuo, ali koje vama ništa neće znači. Hoćemo, neke nećemo. Evo, na primjer, ako ja kažem sad njemu: Milane, kako ste se snašli u Beogradu? On će se pocepat smeha, a vama ništa to neće značiti. Ali dobro, idemo lagano. Ja mislim da ćemo napraviti neki pa morat ćemo da objašnjavamo. Dobro, ne, ajmo da krenemo odatle. Meni se sviđa ta priča. Znači, ajde. Kako ste se snašli u Beogradu? Kako si se snašao? Kako ti se sviđa Beograd? A evo, tu sad znam skupština, gde je ovaj, ne, to je sad jedna druga anegdota, pošto sam ja došao u Beograd 99. Izbacio ga NATO sa bombama. Da, bukvalno, vrate, iz Niša, bukvalno je i taj put neki, nije mi prvi put bilo do Beograda, ali prvi put na dalna prijemni iz arhitekturu ili šta je već bilo, bili su i poplave te godine, tako da bukvalno je put od Niša do Beograda bio veoma zanimljiv, bukvalno gledaš oko sebe poplavljena polja. Znači, više polja. Je bila priča kako ste se snašli u putu do Beograda. U putu do Niša, od Niša do Beograda. Da, mislim, a cela ta priča s kako ste i tim glasom, ono voditeljskim, kako ste se snašli u Beogradu. Ubrzanje, on je radio Beograd. Da, to je kao nikada... Pošto oni gledaci je dobro veće. Da, intervju koji se nikad nije desio, ali smo Lubeni i ja... Tripovali, da. To. Da, kako bi bilo da odem na radio Beograd 1 i da krenu na neka najuobičajenija, najkonvencionalnija pitanja, tipa to, kako ste se... Da, mislite, vaše imenjako i prezimenjako. Ne, to je već previše strano. Ne, ovo je onaj old school, znaš, bivša Jugoslavija. Pristojno, onako, sa punim respektom, da. Sa nama je Milan Stanković Nišlija, rođeni Nišlija. Kompozitor, da. Znaš, i onda smo se, ne znam, to nema bilo mnogo smešno uvek i da, ta intervju se realno nikad nije ni desio. Ali evo, sad imamo priliku. Sad imam priliku da nadoknadimo sve što... Ne, a pritom, i da, ja sam već tad kad smo se mi ispred da li ste im ono bio već 10 godina otprilike u Beogradu. to, kako ste se snašli, kao pa ne znam ni. Ali dajde, pošto ste od stvarno krenemo to od dolaska u Beograd, ali da. Čak neki i pre Beograda. A ti si u Nišu i prvi susret sa muzikom da je bio grunge, ja tako? Pa dobro, da. Prvi bila kao Niša muzika. Zašto si sad ti izdao grunge zbog elektronike? Jel to bilo zbog para, reci nam? Da, jel to je gomila ljudi kad sam napravio one pesme, one disco 2009. Mislila sam ja to kao zbog ne znam kolikih para, popularnosti. Meni to tad bilo carski, bio je dobar trend, new disco i tako dalje. A zašto sam izdao grunge do nekle? Kao pa zbog Prodigy. To je bukvalno bila ta spona, gde su se i metalci, padevičari i raveri su se spojili. I kad sam ja skonto, kad sam čuo samplovanu gitaru na Voodoo People, mislim, jebote, ovo je cool, znaš, mislim. I to te preobratilo u elektronca. Pa da, i delimično sam... Elektronca, da. Još jedna interna fora. Montažićem. Da.
fore što sam, tad sam recimo kod klijena slušao i domaće ono i Bjesove i Blockout, sve što je bilo, nije to baš bio grunge, ali je bilo dosta dobro, blizu da, najbliže tome. A i u nekom trenutku, prvo što me je iznapinjao srednji burazer sa pričom, a slušat ćeš ti Jamie Rekaja jednog dana, kad odrasteš. Jego, ono, s oba išlo muzičko, imaš dva burazera. Da, jedan je ono, završio ceo put, ono, ja, to, i full, akademiju paket, za violu, sad i profesor muzike i tako dalje. Ove najstari je išao, krenuo na klavir, ali je izmislio priču kako mu umrla, ovo je baš ono prljaveš, kako mu umrla profesorka klavira i da ne može više da ide. I onda je, ne znam, da, ako ne ideš u školu, pa kažeš kao umrli, umrlo mi brojko. To je bilo to, nivo 8-9 godina. Mislim, vjerojatno se Kević ali prvo ono kao stresli, onda su otišli, proverili ženo, živi zdravo, su skapirali da on ne bi baš da ide u muzičku i to je to, ali svi smo ono, ceo život sviramo, pevamo, baš smo... Da, muzička, muzičke si familije, ali, si, ali ovo što smo sad pomenuli, ti si znači upisao, završio arhitekturu, bavio si se 3D modelingom, radio si to. Zarađivao je i onda je čovjek rekao neću od toga više da živim, hoću živim od muzike. I kako sad čovjek koji odluči 2008-2009 da živi od muzike u Srbiji i to alternativne, šta je uradio? I koji ima u sebi tog grandžera raspalog. Da, i grandžera raspalog, a hoće da se bavi elektronikom. U kojem bio trenutak kad je umetnik nadvladao inženjera? Znači, ko je ono... Pa, znaš šta, već faza na drugoj godini faksa, da, i još i neki kolege koji su više bili u fazonu likovnog i tako to crtanja slobodoručnog su bili ono kao, evo to, ovo ipak tehnički fakultet, baš ne smorili, ali okej, stisao sam zube i završio taj zadatak, bukvalno, i čim sam završio faks, sam bio u fazonu, okej, ajde nešto. Pa nije bilo odmah, ali ušao u proces, ono, ta, ovaj Lubini zna Ogija, mog tadašnjeg cimera, on je najviše pomogu u tom, ono, toj tranziciji, jer je on bio potpuno u svetu muzike i zarađivao od toga već i... Pozdrav za Ognjana Miloševića. Pa, tako je, da, on nas je upoznao, Lubenog i mene, ovaj, tako da to je bio taj neki put, negdje do 27. godine sam ono baš potpuno presekao, nisam više prihvatao te poslove 3D modela. Ali koliko je na to uticao Red Bull? Da, on je bio negde na pola puta, pa baš do 2004. A Ogi je išao 2005. To je tekst da pričaju, uvek volim da ispričam, jer se odlučivalo negde u Minhenu ko će da ide iz celog sveta, su ljudi birali. Ono 2000 se selektuje, 60, ono ide na kraju. Tako je, da. Oni su, nemajući, to je pre društvenih mreža, ono i pre praćenje, nisu mogli da znaju da smo Ogi i ja cimeri, oni izaberu njega iduće godine. Obojica su iz Niša, došli su jedan za drugim u Beograd i kao zajedno su živeli tu, koliko ste živeli dugo? Pa ne, tad smo otprilike i počeli, 2004. smo, a posle smo, da, još 5 godina smo živeli zajedno. I kao ladno, godina za godinom, obojica odlaze na Red Bull. Da, to je obojica bio stvarno, ono, ogroman boost. Južna veza, da. Ti si bio u Rimu, oni u Sjetlu. Tako je, oni bio u Sjetlu, rata, to nikad preželjeno. Ali tu imamo jednu pesmu koju smo svi zajedno učestvovali. Nisi izdo grunge, izdo i on tebe. Šta? Nisi izdo grunge, izdo i on tebe. Da. Nije mi se dalo. E, ali taj Sjetl, kad je Ognjen otišao, tu je gotivna fora bila to što su njih dvojica uradili pesmu zajedničku, koja je ono kao neka na 128 BPM-a, kao haos sa nekim gitarskim riffom, u kojoj Ognjen pevao, i onda su mi isimali, pošto mi već tad nešto srađivali kao oko nekih tekstova, da ja napišem tekst za žensko pevanje, pa sam ja napisao tekst na smislu neku melodiju pevanja, napisao tekst i za repovanje, i to je na kraju Ognjen isimao preko Sir Mixa Lota, čuvenog I Like Big Butts and I Can't Lie. A, da, preko njega, da. U Sjetlu je isimao ribu koja se zove Chocolate, koja je pevala sa De La Soul, sa gomilom, ono, repera, neo soul, ono, likova, i ona je otpevala to i, ono, dodala neke trilere crnačke, ludačke. Da, ono je apsolutno... A ta pesma nikad nije objavljena, nikad nije smiksana, nikad nije objavljena, ali to je stvarno, na engleskom je pesma cela i to je stvarno, ja mislim... Da, prošla je malo moda što se tiče produkcije zvuka, ali ko zna, možda pošto je prošlo 15 i više godina, možda će ponovo da se vrati taj neki novi talas. Evo, sad će biti 20 godina, za 2 godine će biti 20 godina. Od celog tog projekta
Red Love se zove pesma. Radili ste neku, vas dvojica, neku ste, to sam, kad spremajući se baš neki jedan deo koji sam spremao za emisiju, ste neku pesmu prodali u, za australijsko tržište. A, jeste, Robot. A, da, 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 jesmo, da, da, da. Sam Bomzi, da, da. Bomzi se zove pesma, tad se taj projekat zvao Robot. Koje to godine? Da. 2015. Oh, ja mislim. Da, da, da. 15. Da, da. Pa to je onaj baš... Da, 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 pa da, mogu bi da se pusti. Ali ovo je ipak priča, ovo 2007, 8, 9, pa onda albumi i sve to. Dobro, onda da, to, ulazim u 2009, 10. To su ta... Da, to je najsočnije, mislim, tu se stvari najveće desile, makar do sada. Dobro, evo, ja ću kažem, ajde, vas dvojica se znate, ja i Milan se znamo par godina, vas dvojica se znate pet puta toliko. Vi ste dosta stari drugari, ali... Da. Jedna, sad da kažem, može anegdota, moja lična anegdota, pošto kao podcast mogu pričam svoje gluposti. 2009. 10. si obradio Srđana Jul Koketu. 2009. je izašla, da, da, da. To, no, posto, ali se pušt, cijela, da, bile u jeku. Cijela, i danas ona ima nešto od preko 4 miliona pregleda. Bre, da, da, da. Pokidala pesma. Klasik, da. I tad su još, naravno, nismo znali. I ja sam tada upisao fakultet, to 2009. 10. je bila neka sportsko-edukativna manifestacija. I da su ono bile žurke to. I bila je baš jedna tematsko veče žurka, ono graffiti party, sad ono kao kupiš belu majicu, kao graffiti se ono, potpisuju svi, kao majica 10 evra, kao prodavali tamo ako važi, ono, studentska sirotinja u to vreme. Otišu je na ono, klub, zapili se tamo, kreće popisivanje grafita, ono, ja u košulji, naravno, pijena seljačina, otkopšava košulju, ono, da se svi potpisuju, jel te, po mom torzu, nagom torzu. I sjećam se, kao da juče bilo i to, nikad neću zaboraviti, to je kao moj prvi indirektan kontakt sa Save Dark Babyjem. Tada neka devojka, jedna se zeznula i došla je kao ona da se popiše, ja kao otkopšan košulj se popisuje, ide Srđan Jul, baš koketa, tvoj remis, kao ti si divlja mačka, divlja tigrica, kako ide ona meni uradi ovo, ovako nešto. Wow. I ono, klinac, ono, punte, ono, djelite... Svega i svača kao, ja sam popoli me, što uvoti me, ako dođi ti da igramo, šta je posto dalje bilo, nije ni bitno, ali kako se zove, to je kao... Ali kumovo je, gospodin. Kumovo si, da, bukvalno, znači, ali taj, pazi, da nije bila ta pesma, ona ne bi nikad, naš, nikad ne bi, da, ne bi došla tog poteza, ne bi, da, da, ne bi, da, da, ono, man ti gledaj to nadar, razumiješ. I kao, rekao, to je to, i kao jebote ovo, kao pamtiću, evo, to je bilo pre 14 godina skoro. I sad u režiju bacujemo ono iz specijalnog ispitanja i ribu sam ti nabacio konju mutavim. Da, remotely, pa da, bukvalno, da, na daljinu. I onda fun fact, par godina kasnije mi se upoznajemo ti, ja sam radio tada u Veki Šiplju, Čaknutoj ovci, pozdrav za ekipu i za njih. Ti živiš i dalje, to se kažu, živo si. Pa ne, ali živim bukvalno... iznad. Tako je, živiš, da, iznad, da, da, našeg šopa koji je u stvari da, tamo i dalje u UBC-u. Da. I onda si krenuo da kupuješ, onda prepoznao se to. Ta nisam mogao ti kažem ovo što sam sad rekao za ovu žurku. To, da, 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 još, možda bi bilo malo previše intimno. Da, previše, kao, e, čao, ja znam ko si ti, slušaj što se meni desilo. Ok, bilo malo tumačeno. Ali dobro, super, to koketa, to je realno početak priče, prekretnica, mislim, da, da, prekretnica, da, da, bilo je pesama koje su nastale pre, koje su starije na tom prvom albumu, ali Koketa je stvarno obrnula priču. Ali eto, taman, super što smo krenuli od Kokete u priču o Guns Novom Funku, o tom albumu, koji je pomišljio sad, nešto se jedan čustio o njemu, nego stvarno mislim da je... I Kumova, do je, Kumova, da, i da, ali stvarno mislim da je, recimo, SARS najhitičnije izdanje na alternativnoj sceni, ono, u ovom veku, na primjer. 2000-tim? Pa, ne, pa, recimo, ajde, mislim... Misliš kao do dekade, da vidjeti, SARS isto bio pre 2010-te, tamo. Pa, da, da, buđa lebec, da, bio tipa 6-7, da, tako nešto. Da, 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 da. To je, mislim, do, su legenda, alternativna scena, znači ne računam na estradu i... Ne mislim Milan Stakovića, nego... Da, da, nego Milan Staković sad ne bi... Ali stvarno, pazi, ti imaš tu taj remix Koketa, imaš Ljubi me brzo, žurim obradu, Tri poljubca, najbolju pesmu, znači to su sve, da, pesme koje se vrtile, ok, Znojo, pa... Hambin, za neku drugačiju ekipu, ali ove četiri pesme su na neku naj... Isto popularna... Pa jeste, ne, ali ove četiri su baš za kao najširu ekipu i da, dan danas se vrte po klubovima Koketa i Ljubi me brzo, tako, da, na Keca, znaš, kao, to je standard, to ljudi sviraju na svadbama, ono, bendovi svadbarski i dan danas, ono. A to, pazi, tako... Ljubi me brzo, žurim i to, ne, to je super što si obradio, u principu, neke narodne pesme.
Da, da, da. Što je kao ali pazi, ta u pesma, ruhu, ta pesma originalu, znaš, kao Kim Benda je bila za neku, da kažem, tu probranu ekipu koja je znala za tu muziku. Da. I ja znam, pozorno znam da su ljudi tad kad je Sevdah izbacio svoju obradu, da je masa tih ljudi bilo u fazonu kao sad je kao pokvario je nešto. Što je čisto, što je sveto. A s druge strane imaš gomilu ljudi koji su znali i koji su videli kako stvari funkcionišu, kako se razvijaju dalje i koji su skapirali ovo je način da tu pesmu i da dobiješ jednu noviju pesmu. Novije generacije prate. Da, ta pesma oživi i da funkcioniše. I sad me baš zanima, iz konteksta te pesme, ajde, Kuketa je imala ranijih obrada i 90-ih i to, ali kako si ti reagovao na te priče tog nekog, da kažem, ono, povlašćenog kruga muzičara, ljubitelja muzike i nikad nisi na neki način prihvaćen u toj, da kažem, hardcore beogradskoj priči kao, ono, da. Relevantan producent, relevantan ono, autor. Pa to se nasljenje na onu priču kako ste se snašli u Beogradu. Da, bukvalo nastavljamo snalaženje. Pa, znaš šta, u suštini, ja nisam znao mnogo za mnogo takvih slučaja. Evo sad, u suštini, ti si me možda i zaštitio tada, ono, jer nešto, prilično sam uživao u toj popularnosti. Nije, čak sam i ja možda bio veći hipster od njih, jer mi se nije dopadala toliko ogromna popularnost Kokete mog remiksa. Da, ti si malo u stvari... Malo mi je smetalo ovo je čovjek, dok se nisam privikao. Ovo je čovjek koji je hejtovo to što se to pušta na svim splavovima, u svim ovim na dizelaškim mestima. Ne, nije meni smet... Imao sam, ono, znaš, kad krene, ono, bukvalno, ono, Cecina neka pesma i kao i moj remiks. I kao imao sam u prvo vreme problem sa tolikom komercijalizacijom, ali sam vremenom skapirao, okej, upravo ono što si rekao, dajte narodu muziku, kao dajte im kvalitetne stvari. I sad si me podsjetio, sećaš ti da je u tom periodu da ste neki narodnjački producenti cimali da radiš Indira tako ili... Da, pa nije ona direktno, ali izvesni Rale Hit. Aha. Znači, mislim, lik se i to je bilo baš zbog ono, kao basova zbog u Kokete, da, zbog... ako možeš to da mi napraviš taj, ne znam. Ono s onim što ti ugadiš onako... Ono tvoje, da. E, i, pa, i tu sam se polekome, pa čak sam uspio, znam da sam za Anu Nikolic bukvalno pola sata posle imao da isprogramiram neki bas sinti da sam dobio 200 evra i bi su fazonu u Nestadu u ono vreme, to je 2010. 11. godina. I baš sam se ono polakomio i čak sam i jedan sledeći posao, to je mislim bilo za Indiru Radić, ono potpuno protiv sebe i to je ispalo bez veze, zajebom za par i bio sam znao, ovo nije, da, ovo nikako nije za... Pa čekaj, ovo je hit kao hit. Zvao sam ga narednih... Kao vrućina, možda je Gale vrućina kao hit. Ne, hit, pošto neki pravi hit. Ne, ja sam bio... ono, potpuno sam igrao igru narednih godinu, danas sam ga zvao tako jedno mesečno ga pitam kao, kad će pare. On mi svaki put ispriča neku priču, ja znam da me laže, ali mi je bilo zanimljivo, čisto da vidim šta će da mi kaže. Šta? Stole vole da mu gadiš, brate. Pa, od prilike je bilo to, i on se uredno javljao, ipak je to stara škola, brate, nema gostovanja ko u današnje vreme, ono, to je ipak malo... Respekt. Da, tako, pozdrav i respekt za rovate hito. I dugo mi 600 evra, da. Sa inflacijom sad već, kad ali ono što je bila recimo neka mogućnost u tom trenutku koja se pojavila je što je naš dobar ortak DJ Prema rekao trebalo je da postaneš balkanski David Geta. A da, ali ja, to je opet nisi bio spreman granger, u glavi. Pa mislim ni sad, šta je sad? Sad je neka, opet neka druga muzika sad komercijalna. Sad je to već, da. Pa da, David Geta je sad ono... Pa će Sevdah Baby Trap da izađe. Pa znaš, nekako nisam. Ono, više sam u fazonu i tad bio da sačekam pravo vreme za taj moj fazon. Ja tad nisam bio svestan koliko u suštini sam bio generacijski predodređen da napravim hitove, jer sam pravio nešto što je u tom trenutku, tad se slušao House, tad je New Disco među hipsterskom ekipom bio popularan. No, pazi, ako si ovo Red Bull Akademiju pokidao, mislim, očigledno je neosporni dokaz da imaš talent show. Da, ali opet i tad na tom Red Bull Music Academy je tek neka druga muzika bila više u fazonu. To je dubstep vreme, pa jeste početak dubstepa, da. I
šta ste da kažem, 2000 posle u stvari, ovo, kao muziku je danas aktuelna, sad bi je trebalo skačem u taj voz i to rade apsolutno ono, komercijalni producenti, ono što je totalno okej, okay, ali ja to nisam nikad mogao da budem jer imam tog malog raspalog grandžera u sebi koji uvek hoće da nekako ostane iskren prema sebi, šta god to značilo. To je sve programming, ono, burazeri su slušali stari neku tu muziku. Pitanje je šta bi bilo da sam 10 godina kasnije rođen, ono, apsolutno nemam pojma, ali tako je, tako sam formiran, ono. Da, bože da moj. Sebi, da sebi, bože, da sebi komplikujem život. Da se baviš trepom, bio bi Lil Sevdah. Da. Lil Sevdah bi bio. Ili Lil Baby. Ja. Lil Baby već zauzeto. Ima ja, ona. Ima Lil Baby, ja mislim. Ali kad smo kod Baby već, mislim, i kod cele te zbrke oko imena, pošto masa ljudi i mi danas ne kapira da je ovaj čovjek Sevdah Baby, a da je band Sevdah Baby live itd. itd. Ali jedan od najjačih momenta čuvena emisija Ellen Top 10 u to vreme, krajem 2000-ih, početkom 2010-ih, tu se prvi put pojavio taj živi snimak Ljubi me brzo, koja na kraju nije imala spot, nego imala taj snimak iz emisije. Bilo, da, glavno, da. I jedan od prvih komentara je pobeda bila i mi smo u njemu pomerili bulju, ono, narednih par godina. Da, na turema, na putovanjima, da. Lik koji se javio kaže... odlična je Baby. I sad svi oni koji znaju moj pol i da ja stojim iza tog pseudonima su bili. Odlična je Baby. Da. Trebalo je da napišem hi-him. Hi-him. Tako si popisao kao Sevdah Baby. Pa dobro, da, za tu nedoumicu sam sam kriv, ono, pre svega, što sam mislio, opet gledajući neke ono, strane primere, britanske, ono, uglavnom, da je kao mnogo cool da ti budeš kao lik iz senke i kao saznaće ljudi, međutim, opšta publika uopšte ne ide na Wikipediju da vidi koja šta, nego vide, ono što vide, to je to. Znači, Sevdah Baby, Anet je bila tad u prvom planu i naravno da svu pažnju i preuzeli to, to je i bila moja ideja, u fazonu pevač, pevačica treba da imaju prvo mesto, ali je trebalo da budem brega. Ali trebalo da budeš brega da stojim i pored njih brega. Da se guram, ono. Ali meni to nekom bilo ispod časti. Mi smo ga interno ono, zvali posle brega, pošto jedno vreme imao frizuru, imao je tu frizuru da, sad, i bio je kao ono mastermind cele ove priče. Da, ali se nisam dovoljno gurao. I bio si u Italiji, evo. Ali, se nije dovoljno posto brega da bi bio brega baby. Da bi ljudi identifikovali svi, mislim oni koji znaju, ali vjerojatno 90% ljudi. Malo ti falo za achievement unlocked da bude kao brega. Da, koji achievement? Brega, pa kao brega, učitao se loading, ono senke kao. Nivo kao naš dolaziš. Pa mislim, sad u nekim novim inkarnacijama postoji i tako dalje, sad definitivno i kad su svirke u pitanju, ja govorim između pesama, ja sam se ono malo uključio u to, izašao iz svoje zone komfora, ja sam u suštini bio poučen lik i meni je bilo mnogo lakše da stavim naočare, stavim bas. Viš da mi imamo naočare. Pa da, dobro, ali mislim to na tim kao snimcima da bi trebalo baš da se kao, da ljudima bude jasno, da se izgrmi, da. Potpuno neke karakteristike, ta skromnost koja realno nikada ono, nije ni bila... Čekaj, ajde, vratit ću se kad pomenuš... Nije ni bila dobar izbor, a pogotovo u današnjem vremenu. Da pomenem, kad si počeo to povučen, pomenuo si stari pre toga neki ghosting, pa bi se ja vratio, ajde mi malo kažeš o tome, to sam isto spremajući se za taj deo emisije, da si radio kao producent za hrvatske sapunice davno, još to, znači... To je pre svih, preko svega, sad vraćamo. Producent je možda malo preambicija za naziv. Pa bio aranžer. Da. Čekaj, kako hrvatske sapunice, koje su to hrvatske, kako... Kad su postale hrvatske sapunice tad, ajde danas kad se sve snima, su na i oni... Pa bila ona prva, Ljubav u zaleđu je bila prva, da, ja mislim. Ava produkcija, Ava. Tako je, da. Ova konkretno se zvala Ponos Rat Kajevih. Znam i to, brad. Na Pinku se to emitovalo. To je bila čak i mešovita ekipa, pošto taj producent serije je bio totalni ono jugonostalgičar, bilo je glumaca iz Srbije. Sad kad pogledam, mislim, to, pošto sam gledao svaku od tih 200 epizoda, mislim da ih je bilo 200,
To je bila, pa mogu ti reći, ne, teško da bih se vjerojatno odlučio ja da je gledam. Ja se ne sjećam, samo da sećam da je bila. Ali dobar scenarij je bio, zaista, zaista, i mislim i sa moralne strane, pošto se za vreme Drugog svjetskog rata dešava Ustaše, Partizani, jako, jako to sve je lepo prikazano i dobar scenarij, čovječi, dobri glumci, ono. Nisam rekao, ne bi se sad sećam da je bila, da, ajde, Ljubav u zaleđu, okej. Okay, Sapunica da. Je bila vjerojatno po formi, zato što toliko traje, zato što se jednostavno dobro, snima. A dobro, emotivno, ono, veze. Da, ima, dobro. Ali pazi, ali super što su ga smestili onda u taj da. Period koji gde, kapiram da ljudi i ja su malo više bili u tom fazonu, ono, tradicionalne vrednosti, emocije i tako to, i tako da meni to... Ali na što je nevjerojatnije? On je pre Sapunica uradio soundtrack za Tu pa tam, slovenački film, koji je ono, fazon slovenačke munje. Da. Ono, postoje... Tarantino kao slovenački, to je bila ideja filma. Da. Aj, film je uticao na naziv, tako. Pa jesam, morao sam podhitno, to je bilo 2004. To mi je isto Ognjen Milošević nabacio taj posao, jer je on imao gomilni drugi, ko će ti ovdje radiš, oći, to mi je bio bukvalno prvi komercijalni posao, da ja kao produciram i komponujem neku muziku. I već sam se ja tad zezao nešto kao samplovao naše trubače, ubacivo u neki tu step u elektroniku i njima je baš to trebalo. I trebalo je u nekom trenutku... Odradio si Magnifica. Magnifico je tad već bio zvezda, jer on imao neko izdanje. Ali nije radio za filmove i za serije. Radio je, glavna pesma na soundtracku je bila Magnificova. Come Here I Go se zvala, meni je bilo... Dobro, ja sam tad naravno, znaš, mislim, jer sam mislio pa zovem, brate, ovo je sranje, znaš, ja radim nešto... inventivno, ovo je, znaš, kao neki surf rock sa lošim engleskim, bla, bla, bla. Međutim, on je tad već mi, mislim, ima izdanje za Sony ili tako, znam, kao što sam bio u Ljubljani više puta tad zbog tog filma, bio sam na snimanju nekog njegovog spota, to je bilo ono i za moje današnje pojmove ono, produkcija koju mogu da sanjam, ono, automobili, ribe, ludila, mislim, ne da bih hteo takav spot danas da imam, ali je bilo fascinantno. Vidi se luksuz. Ono, produkcija, sve, ono, kako treba, pogotovo u odnosu na Srbiju 2004. To je bila Evropa, ono. I što je, oni jesu postali, oni su već tada i bili u Evropskoj uniji, ja mislim, ako se dobro sećam. I morao sam da čekam za vizu da bi otišao tamo, da, baš ranje. A film je postao hit, jel tako? Mislim, u Sloveniji, da. U Sloveniji je bio, da. Kod nas nije zaživelo. Pa nije, ne znam, nikad nije ni preveden, ja mislim, ne. Da. U Hrvatskoj možda malo, ali je baš, pa previše je lokalni humor i sve, ono. Ali dobro, to je to. Dobro sam rekao, munje fazano. Jeste, to je to. Mislim, lik je tad snimao nekom digitalnom kamerom iz tog perioda, znači baš i produkcija je bila no budget. Tako da, mislim, meni je to smešno. Tad se prvi put susreo sa time kako zapadnjaci, a Slovenci su definitivno više, ono, zapad za nas, kako oni to, šta je njima no budget. No budget je kad imaš recimo soma i po evra za muziku, a znamo je no budget kad imaš nula. Znaš, i oni su kao, ono, to i Nemci rade, znaš, ono, nisu svesni koliko im je dobro. Kad tako, znaš, priča. Ili bio sam, sad ove baš, prvi put se, mislim, setio te anegdote, kad sam, imao sam ludilo priliku sa Karimom Rashidom da budem u kolima s ti znaš tu priču. Bio je 2010. neki Media Fest u Banja Luci i ja sam puštao muziku na Kastelu, fenomenalna žurka, 2000 ljudi, mislim da je bio onaj Gađo, je bio onaj DJ, So Many Times, on je bio kao glavni DJ, bio sam ja i trebalo da iste večeri da puštam muziku i Karim Rashid, industrijski dizajner, arhitekta i tako dalje, ima sad je danas tamo na toj lokaciji u Palmatićevoj i Pomodoro. I malo je ono bilo svetogrđe što su taj njegov interijer razbucali, napravili potpuno novi, jer kao, nemam pojma. Dobro, ostali su oni prozori. Pa, mislim, ne znam, meni je, koliko god možda, neko mi se Karim Rashid sviđa ili ne, malo je kičasto i tako dalje, ali da, to mi je bilo malo heavy, ono što su bukvalno samo ono...
ovi, prešli preko toga interijera. E, sad Karim Rashid, ono, New York, ono, svetsko glas lik, i međutim ima ženu Srpkinju i bio je tih dana u Beogradu i vozač je poslat za njega, a ja sam se šlepao ovi, da nas odveze do Banja Luke. I sad, ja sam tu s njim kao zapričao, ok, usput nešto. Stručno, on meni uže stručno. Pa da, ja kao ono, pravio sam u društvu, mislim, lik je veoma prepotentan, nije mi se dopao, mislim, bukvalno kad smo se razilezili posle, mi se nije ni rukovao sa mnom, bukvalno, čak mi kad sam došao do mesta da je trebalo da uđemo u kola, mi je pozorio, možda mi poneseš ovo, znaš, bukvalno, znaš, nisam, ono, pomoć, ali sve jedno, on je meni pričao svoju tužnu priču kako je njemu bilo teško kad je došao u New York, kao mora je celu svoju kolekciju ploča ovi da proda, da bi platio svoje. Na berzi kod skrca. Na kao fazonu, koje ploče, brate, ono, znaš, mislim, meni je recimo, ono, 90-ih sam ja isto hteo se bavim DJ-ingom, ali kao nije bilo šanse, ono, da mogu sebi to da priuštim, kao kakve ploče, kakve gramofone, tako da No Budget je za njih nešto to, malo to, više nego za nas. E, ali dobro što smo pomenuli to, ove, hrvatske serije, Slovenija, film, sad nis kakvog nekog hejta i da kao pokrećem zlu krv, ali interesantno je, na primjer, interesantno je kad je krenuo Guns Noi Funk, ceo album, i kad su te pesme zaživele, i Koketa, remix i obrada, Ljubi me brzo žuri, najbolja pesma, Tri poljubca, krenuli su odjednom pozivi na festivale u Sloveniji, pet festivale bilo, da, Bosna, da, da, Hercegovina, Crna Gora, Hrvatska, nikako. Pa, nikada. Bio bukvalno jedan jedini. To je nešto zapravo kasnije tek bilo, možda 2011. Ne, bilo je i ta 2010. leto, ali to je bio jedan entuzijasta koji je taj tu dočačan da vidi šta je to. To je kao promoter pojedinačni. Ma odlučio, da, lik koji je bio menadžer jednog jedinog kluba, ja u Splitu. Ja sećam, sad kažem, ne iz hate fazona, ali sećam se recimo priče koju je Roman Goršek pričao, da je najveći problem to što se naša muzika ne pušta tamo na radijima. Tako i je, da nema... To problem. Sad, rap scena se probila na svoj način, Bad Tako Copy, Prti BG, Mime Mercedes, mislim... Ali to je underground priča, to ide preko interneta. Priča, ali za ovu, kao da kažem, pop muziku najšire gledano, kod nas postoji kao taj uvoz, Nipple People su maltene momentalno, čim su jednu pesmu, oni izbacili... Sve Mirko, Z++. Jinx, A Sebdak Baby je trebalo se desiti tamo, trebalo se desiti Zemlja gruva. Mislim da je samo vreme bilo za to. Mislim da je sad možda situacija malo drugačija. Pa možda jeste. A pazi, sad su napravili isto tamo, ali mislim su isto oni napravili na mišiće i na neku svoju... To je kao revolucionarno i šta god. Da. Da nije to išlo tim kanalima kao regularnim, ono, promoteri, radio stanice i kao... Dobro, ovo su pesme koje su dobre, slušaju se. Sad je vero očigledno drugačije, jer su ovi momci Butch Cassidy su napravili čudo. Ono, tri vezana koncerta i te priče, tako da očigledno da se to menja. Ali u to vreme, znači, tvoje iskustvo bi se bilo... Bilo bi logično, to je, mislim, i ti si za moj drugi album rekao kao ovo je jedan lep zagrebački album, gde sam bio kao ono, znaš, kao, jer je teo da kaže koliko... Pa nije, ne grize, nego kao ipak album, prefinjeno je u odnosu na prvi album. Prvi je sirovi mnogo i više je odgovara ovoj splavarskoj, klupskoj energiji. Uđeš u cajke, u stvari. Da. Maltene, da. Tako se probija, stvari, kod njih. To je to. Imaš rap, srpski rap i srpske narodnjake, a ovi kao između tu, ako se neko provuče. Pa da, bukvalno ono, kao spašavanje redova vremena. Rap se probija preko rap skillsa, ono, to isto. Ma, rap se probija na razne, mislim, i Blackout je, i Blackout i Movie Ortaci iz Osijeka i Splita, mislim, promoteri, znači, rap je da, već je ono kao da sve za sebe, ono, to je to. Ali ovo bi trebalo da je pop, i tu već onako malo škripi. I da, upravo si, ja sam već i zaboravio na to, Roman, makar tad, pre 5-6-7 godina, mi je pričao da bukvalno je, se ljudi ponekad žale kad čuju Ekavicu na radiju, ono. Da. Mislim, malo mi je heavy ta priča i dalje da poverujem, ali očigledno da jeste bilo tako. Nadam se da će to menjati, ono. Jer kod nas je, ono, potpuno, ono, mešavina svih dijalekata, ono. Ove, tako da, ono, da, mislim, carski mi, ono, ti si sad pričao više o prvom albumu od mene i mnogo ga više hvalio, jer ja realno imam taj problem i hvala ti, mislim, i što
Pa ne... Umče moje. I mislim i ti si u suštini tu uvek mnogo meni više davao i meni i svim drugim muzičarima na značaju da skapiramo koliko je to što radimo u tom trenutku kao bitno, kao da posmatraš iz trećeg lica, od svega napraviš ono kao neku cool priču. Ono, ja se recimo nikad ne bi setio da je prošlo 10 godina od objavljivanja Guns Novog Funka 2020. Dobro, zato što je meni to značilo, ja sam mislim... Pa dobro, bio si nabuo, da... trebalo bi da je meni kao najznačajnije, a ja sve tako, a dobro, nema vezi, doći će nešto veće iza. Bukvalno ne umem dobro, to, da to cenim jeste... ono što jeste realno dostignuće, ono. Ali dobro, zato ovaj čovjek postoji između ostalog. Glavni arhivator. Glavni arhivator, bukvalno, da. Jesi, ovaj, ili kako se to kaže, hroničar. Da. Hroničar, da. Ono, bukvalno... Pozdrav za moje prijatelje Pecu Popovića i Petra Janjatovića i ostalo ekipo. Da, rock kritičara. Rock hroničara i kritičara. Pa ne, ali to je potpuno carski pristup, jer ja sve, ja sam pola... Evo, ovaj ne, i Dragan Ambrzić, ipak... Da, definicija da, tog da, lika. Da, on da, će da, se da. Setiti svake godišnjice, zaokružit će priču i ona te tunese desila zapravo koja je išla u Zagreb, Ljubljano, tako? Kad ste išli svi na pod, zemlja gruva, Sedak Baby, ja da. Sam kao DJ to nikom ne znam oprostiti, pa nije. Jer me niko nije pitao, ja sam bio neiskusan i znaš, ono, njima je bilo to carski. Pitanje je da li bismo svi stali u autobusa kad se setimo, ono, mora bi veći autobus i tako dalje, ali da, baš sam bio ljud tada, ono, jer je već band bio, postojno ali, bio znači, da ja... Bilo je Sarajevo, Zagreb, Ljubljana, tako? Da. Pa, mislim, carska priča, ono. Ovi, mislim, bilo bi super da je Skoplje, ali vjerojatno ne bi bilo da, baš jednostavno. Da, možda se Aleksiju. Da. I ovo je bilo naporno, ono, sećam se... Ali što sam teo da kažem, mislim, ovo vezano za to, za hroničarenje, da je mnogo, mislim ti to radiš i sa svojom muzikom, da mi je carski taj pristup, jer odmah daješ mnogo veći značaj ovome što radiš u ovom trenutku. Jer ja sam prvi album i drugi sam radio paralelno tako što pikam neku igricu na kompu, jer sam kompjuteraš ono ceo bas život. Bass Hunter bude, kad pičeš, znaš da Bass Hunter, on je DJ što imao hitove, on je bio ono igrač Dote i onda je pravio muziku i onda je napravio one hitove Narrow Gun, Dota, koja je bila na, ne znam, ono, švedskom. Posvetio to, da. I poslije ono... Spojio lepo i korisno, da. Pa mu bila ona Ajla, što mu bila devojka, ona Ajla u tom spotu, što ona prelepa riba, što je posle završio nekim drugim sajtovima. Tako da ima cijela žara, Bass Hunter, ono ludilo je. Da si poznavalac. Kad si poznavalac. Ne pitajte me odakle. Ne, onda... Deep cuts, koji su ovo, šta je ovo? Da. Montažit ćemo ovo. Na kojim sajtovi? Man za edit i ovo. Ostavit će vam link u komentaru. Ostavit će link u komentaru. Evo, to je ovde kao. Ove, ne, i, ali u suštini meni to bilo carski, jer sam se igrao sve vreme. Znaš, sad u današnje vreme, ono, nešto sam to sve kao... i više napredovao sa tehnikom produkcije, sve to kao mnogo bolje, sigurno zvuči bolje nego pre 10-15 godina, ali sam izgubio tu spontanost i onda sam instalirao ponovno neki novi Tomb Raider i sad sam u fazonu da pravim taj balans. Paralelno, da se vratiš u kad mod. Kad stvori neki nivo, onda uđem, da, bukvalno mi bude uživ, ni ne osetim da pravim muziku, to je dobra stvar, jer je sve vreme igra, ali je onda sranje ovo što ga onda ni ne shvatam toliko ozbiljno, ono. Znaš, ali naći će se neko već. Čašu meda još niko ne pobije. Napomenu opasku, hoćeš da kažeš da si lenj. Da, i sad idemo na spot. Naravno, i sad kao idemo. Ili imate u montaži te stvari, ili ja? Da, možemo. Ali mislim da ne možemo da... Zbog prava jebe ga, bit će... Ne znam, pa možda da strajkuješ, da nas tužiš. Pa neće strajk, može claim, što je okej. Aj vidjet. Ne morate. Vidjet ćemo. Vidjet ćemo u montaži. Montaži ćemo. Čekaj, da nastavim dalje. Ali, recimo, aj kad smo još kod tog prvog albuma, recimo da smo još uvek kod prvog albuma, najbolja pesma koja se desila, kako se desila, ti si prvo imao ideju da ja repujem, ja nisam hteo, meni je to bilo suviše pop. Dosta sam vremena potrošio, probajući da te ubedim, ali... I onda sam rekao, napisat ću tekst, napisao sam tekst za pevanje i onda smo krenuli da tražimo... Ja sam sve teo da ti da napišeš tekst, ali sam našnapio ovu jaču priču, da bi se ovo desilo što pre. Da bih iz otpora kao bio u fazonu, kao ne, neću da repujem. Ali stvarno je to tako bilo, stvarno nisam hteo da repujem i stvarno sam rekao, napisat ću tekst, napisao sam tekst. Anet je učestvovala s jednim stihom. Jeste, da. Ali mi smo od početka bili u fazonu kao, pa kao, i Anet i Jiks nijedno ne odgovara potpuno cela, kao ceo opseg.
ne mogu da, punim glasom da otpevam. Treba rockerski nekako maltene da se otpeva pesma. Da, i neko stilski drugačije. Da, da. I onda smo prvo razmišljali o tome da peva Ivana Negativa, tako? To je, mislim, bila prva, da, prvi izbor. I ona je čak preko Darija smo je istimali. Ja sam uspostavio kontakt, da. Tad se nisam ni poznavao sa Zmom, da vidiš, to je zanimljivo. I ona je dobro reagovala na pesmu, dogovorili smo se za termin u studiju, nije se pojavila, ovaj, možda još jedan put, mislim da je bila šansa. I onda se, ja mislim, ispostavilo da je ona imala neki porodičnih, ono, privatnih problema, ovo, ono, i onda, ali kao i dalje je htela, i dalje je bila raspoložena, samo se nikako nije pojavljivala, da, i onda smo krenuli da tražimo dalje pevačicu. Da. I sad dolazi ideje, ja nabacujem ideje Marija Šerifović. Znaš šta, i ono, ono bi epi napad. Ne. Onda sam bio u fazonu, ja idem, brate, u Zagreb, vanu da cimam iz IT benda. Da, koji je opet da dance, brate, da. Ali, ne znam, ali bio si u fazonu kao, okej, ti to, ali de ćeš, kao, de će ona sad, kao, na nepoznat. Idem u Zagreb. Onda sam rekao, Aleksandra Radović, kao, ona nam je dostupna. Da, i dobar glas, da, ima. I školovana dublje, i znala bi to da iznese i sve. I onda smo snimili smo na disk, narezali smo matru i neki pilot i ponosan... Ti si nosio, tekst, u školu imala pevanja. Imala je na Vračaru svoju školu pevanja. Ja sam otišao kod nje, pričao sam s njom posle nekog časa pevanja i objasnio kao... I ona kao ha ha ha, pa kao ja sam kao... znate kako, ne znam kako bih vam rekla, rekao pa hoćete da uzmete da poslušate... Pa, najbolje ne, jer ja imam svoje saradnike sa kojima radim, kao drago mi je što ste... I ona ne radi hteli... saradnje, generalno. Da, ne rekla, radim saradnje, generalno. Da. A onda, pa koliko to ovo bilo, proleće 2009, ovo je bilo negde na zimu. Kasnije, da. 2009, kad su već izašli Tri poljupca i Ljubi me brzo i Koketa, i kad je već eksplodiralo ono, Save Dog Baby brand, cela priča, ti je upoznaješ na Oskaru popularnosti. Da, to je bilo u Sava centru sa Šobajem, ovaj Tri poljupca. Dobili smo neku nagradu tad za tu pesmu i izvodili na playback ono, na Bin i bilo gomila estrade, bilo tu i u tom nekom druženju, backstage-u ili to ona velika, ona neka sala, koktel sala, sad, bukvalno drugog kraja sale vidim nju koja maše, jako, okej, ja čak nisam ni imao kontakt, ti si išao. Da, ja sam išao kod nje, da. Poznaš i ona koja, jao, ovo što radiš je fenomenalno, kao mnogo bih volio da nešto radim sa tobom i tako dalje. Ti si joj rekao... Ja sam rekao, epa, ajde, ona, bio sam vrlo suzdržan zbog cele ove priče, jer nas je baš oladila. I rekao sam, hajde da se vidimo. I onda sam otišao kod nje na sastanak da pričamo kakva bi to pesma za nju trebalo da bude, da napravim kao nešto novo. I ja sam bio dovoljno bezobrazan da prvo što je bilo sam i pustio najbolju pesmu. Da je ona, ovo je fenomenalno. Ovo je nešto novo. Pa ona nikad nije ni čula, jer nije uzela da uzme ni disk. I ja sam ju frazovano se kao... I onda sam napravio, nismo nikakav čvrst dogovor, od tad uvek tražim avans ono kad god radim za nekoga, znači čisto da bi ljudi ozbiljno skapirali moj angažman, ove, i da pre bilo koje note da sam ono snimio, napisao ili bilo šta, ne nacitaš od notu sve, da si desi neki, a? Ipak, šta? Pozdrav za Danijela Đokića. Pa to je isto bilo, pa to isto bilo period taj neki 2009-10 naivnosti i neiskustva. Ja sam njoj napravio tad neki demo, neki elektro koji je posle postao Uvek mogu bolje. Da, pesmu sa drugog albuma. I one nešto i se to nije dopalo i samo je prestalo se javljati i to je to. Tako da, da, baš treši. Pozdrav za Aleksandra Radovića. Hvala je što, hvala i u ime svih nas, u ime Neti Džiks koju su na kraju ipak iskidala. A u ime moje žene, koje inače za doček 2011, znači 31. decembra 2010. sa svojim drugaricom, kad se mi nismo ni znali, slušala u ponoć tačno najbolju pesmu, jer se kao ložila na to. I mi smo se upoznali sledeće godine, 2011. i evo, sad smo u braku, imamo dvoje dece i to je to. Tako da ta najbolja pesma, a i te rime koje sam ja krenuo pišem prvo kao za rap, su iz toga nastao moj koncept dobrog repa i to. Tako da je ta pesma...
jako bila bitna. Bila mega popularna, mislim, u to vreme. Ne, jako je bitna za naše živote. Jako je bitna za naše živote. Ono, to je tako da... Tako da nisi napisao tu pesmu kao možda bukvalno, ne bilo bukvalno, svega. Da, pošto Donnie nije radio koketu, ja ne... Da, da, ne bi dobio da, da, taj nokat. Da. Ove, da, za Uvijek mogu bolje ima i nastavak priče. Mislim, to je Uvijek mogu bolje, pesma, stvarno. Dok je ta pesma našla ona opet vlasnika, mislim, to u smislu ko će da peva. Ja sam i onda kasnije sam se preko ovog DJ-a jednog Srđana Švelja, on je DJ fanatik bio, da. On je bio jedan od pionira stvarno i na tome mu hvala, ono, u smislu bukiranja Sevdek Baby-a. 2007. još on izvali i super je bio booking u Novom Sadu u nekom baru, što je za moje tadašnje ono pojme bilo baš carski. Ono. E, i on je bio veliki prijatelj sa Marinom Perazić. I onda je on, pošto je poznavao mene, poznavao nju, skontao da bi to trebalo da se poveže. Uvijek mogu bolje, bukvalno na keca Marina Perazić, Denis da, and Denis, da, ono da, za 2012. 2013. E, i njoj se, da, tu mnogo, mnogo dopala ta matrica, sve je bilo kako treba. Poznali se par puta, čak i bila kod mene, ono, na Gajbi, jer sam tada ono radio studiju bio ono, u mojoj sobi. I mislim da sam onda ja posle napisao tekst koji se definitivno naslanja na najbolju pesmu. Da. Ove, taj neki kao borbeni duh, stvari nije, dobro, aj sad ja pobednički, pogrešno objašnjeno okay. Tvoju filozofiju, ne, sigurno ne, bi našao gomilu pa, grešaka, ali jeste pobednički, ne borbeni, ajde da budem precizniji. Čitao sam knjigu, brate, znam razliku. Ove, kad kažem knjigu, mislim na... Jel, dobro, da. Hoćemo montažu. Zapravo u strofe je pisao jedan njen prijatelj Marine Perazić. Sad, evo, strašno ne mogu setim imena tog momka. Nema šanse, ne mogu se setim. Znači, to je napisao jedan opet isto prijatelj mlađi Marine Perazić. Meni se to skoro super dopalo. I njoj u prvi mah, ali onda u nekom trenutku skapirala da hoće ipak nešto ono njeno senzualno. Gde neće biti te neke opšte priče o kao oslobođenju, o pobedi i tako dalje. Nego je htjela nešto... fazan, dečki će ljubiti i tako dalje, što je meni bilo baš nekako skaradno za tu muziku i za celu ideju. Za atmosferu, same matrice. Da, mislio sam da bi ona kao zrela žena, da bi trebalo nešto mnogo jače nego tako nešto površno, ono, da kažu u nekoj pesmi sad, pa posle svih ovih godine, pa to je soba 24 je trebalo se desi i da ona meditira u toj sobi, a ne, i šta god. Ne, ovo je sve najbolje za nju, naravno, ali nažalost se nismo skontali. I na kraju sam se opet, znaš, stvarno sam džubre, evo to ono, i za najbolju pesmu, znam da Ana je bila u jednom trenutku baš i ljuta i sa pravom, jer ona je bila tu za gomilu drugih pesama, a nekako i mnogo je htjela da otpeva najbolju pesmu, ali prosto nije vokalno bila na nivou, ali smo na kraju ipak uspeli da izvučemo najbolje. A dobro najbolje. Da, Jix je otpevala te više. Više, ja sam da... nešto na strofama režao i šaptao, tu se ne čuje ono perceptivno. I to ima, ja se zaboravio sad, dobro, hoću bolje. Sad pevam, izvini, uvek mogu bolje, ali ima, nešto sam tako morao, jer mi je falilo još energije. To, taj, kad se ugasi taj layer, čuje se da fali, ono. Da, baš da, je bilo suludo, ono, baš ono... To je producent. Dobro, pazi, ja gledam, mislim, ja na Instagramu gledam koliko puta kad ono nešto izbaci, ono, kao, što kažu, prvo lupim like, pa onda slušam, jer uvek naš nešto napraviš, gledam kako stvaraš i to... Imam neki snimak, da, ne znam, gde mi to, u onom studiju, na Novom Beogradu, u Sloništu, ono, da, na ritam mašini, kad je došla tek neka... Mašin, verovatno, da. I nas je lupo, brate, tada, to meni je bilo kao... Okay, jesi, to je najzabavnija sprava od svih, da. A imaš i dalje tu? Da. To, a čak i studio taj... Studio nisam više tamo, da. Imam mašinu, nemam studio. Imam mašinu, nemam studio, da, što je sasvim okej. Meni taj studio kad si morao tamo, kad sam bio kao jebote, kao ono, ulaziš dole ispod, kao to je sklonište, u stvari koje je bilo improvizno studio, imaš si ono sve. Pa znaš šta, u suštini... Soba, studio, za band, ceo sa bubnjima, sećam se kako je gledalo. Jeste, mislim, i to je carski, jer ono, bukvalno u takvim prostorima
vreme možeš ono u 3 ujutru da, nešto, da treštiš. Nešto, smo bleli, nešto nikome... kasno smo bleli i onda smo to? Kao... I... Ali je malo i klaustrofobično s druge strane, jer si ispod zemlje, nema prozora. Čekaš nuklearni da... napad i kao, a napio sam pesmu ko nema nikog. Da, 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 da. Tako da ja sam malo zasitio tog prostora, bilo i drugih ono, nekih faktora, tako da sad sam ono digitalni nomad. Ono, uzao sam neke dojaje sluške, bukvalno što se tiče miksa i nekog bazičnog ono, komponovanje mogu da radim da, bilo gde u svetu. Ono. Tako da... Na to... ali, ali i za spotove, si, kad sam samo pomenuo na Lenji, pre toga smo pričali o spotovima, mm-hmm. dosta spotova si radio sam. Što, ono... A, od 2013. 12. u stvari, pa do sad režiram sve spotove. To mi je super. Da znam, da makar koliko... režiram, ako ne da i bleli, ne da si mi pokazao, jer to nisam ni znao, ne znam koji mm-hmm. iPhone izašao tad, mm-hmm. ne mogu se setim. I ti si pokazao ono, kupom, no, pomoć, selfie stick, a, i kupiš ono preko AliExpressa, onaj neki objektiv objektive, za da, telefon. Da. I kao pokazao sam mi kao ovaj spot sam snimio i rekao kao wow jebote. Pa mislim da, jebote, tehnika može... je dosta problem, ali dobro, sad su mnogo veći izazovi su stvari, sve ostale danas, stvari koje nisu kamera. Ono. Navodno ono Lady Gaga imala neki spot koji se snimao isto iPhone 14-icom ili tako nešto. Jeste, jeste. I sad to za sudo, iPhone 15 da. I bi isto ima neki ono marketnički ono spot kao evo vidite, naprikali su na njega neki gimbal i ne znam šta. Tako i je, kao da. Sve kao iPhone 15 Pro, ne, ne, Max. Zanimljivo on sliku sve. Ima meni i pristupačenje yes. svima živima, ali je opet glavna stvar šta snimaš. Mislim, to je ono što i dalje skupo. Da. E, palo mi na pamet, izvinjavam se što prekidam, ali zaboravit ću ako ne pitam sad. Pričali smo o ovoj autorskoj muzici i o muzici koja se sluša na žurkama, po radima i tako to, ali nismo pričali o tvojoj primenjenoj muzici, a tu se desi jedan baš jak moment, to je NTC Quiz koji gleda i moj klinac. Da, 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 to je novo. Što je, to je bilo na neki način, ja mislim, nagovešteno numerom Octopus 80 koja se desila na Guns N' Roses banku, instrumentalna da. Stvar koju smo mi već tad tripovali kao za neki ono RTB iz 80-ih godina naučnu emisiju da. I koja se naravno nikad nije desila, ali se onda pojavio NTC Quiz koji je bio u fazonu kao oči ja, neki da funk. Da, tako da, i to je kao... taj projekat je savršen, to je stvarno, ono, ne znam. Evo da pohvalimo javni servis, u stvari to je produkcija neka. To je produkcija, da. Ovi, jao. Tradegator se zove. Mislim, aha, naravno znam svi okay, ljudi okay. iz produkcije dok se setio imena produkcije. Znači, produkcija je Tradegator ili Tradegator, ne znam. Mada mislim da je to bila fora na ono Lalegator. Lalegator, da, da, i tista generacija, da. E, ovej, apsolutno ono, najlepši posao ono, od kad se bavi profesionalnom muzikom do sada, od svih tih komercijalnih projekata, to mi je baš najdraži, jer sam se totalno skapirao i sa producentkinjom i sa rediteljem kviza. I cela ekipa u kvizu stvarno divna. Dobar kviz, nego što je težak. Težak kviz, mislim da je deci možda malo je lakše, jer nisu toliko bolela od nedostatka pažnje kao mi koji smo non stop na ekranima. Da. Ove, mislim da njima čak možda i malo lakše da rešavaju ove stvari. Dobar kviz. Ne znam, kako sam i to jednom nedeljno tako nešto. Da, subotom, ako se ne vram u podne, da. I tu sam bio, imao sam odrešene ruke, bukvalno sam mogao da pravim baš muziku na foru te stare muzike koja je pravljena za televiziju. Bilo je ono nešto otpisani fazan. Pa, čak da. Sam i dao sve što je ono to, funk, disco, elektronika, ta... Otpisani u svemiru. Vintage. Otpisani u svemiru. Da, bukvalno, tako da to mi je stvarno baš, čekaj, baš drag projekat. Kad sam pomenuo svemir, isto da ne zaborim, mala digresija, sad ulećem iz temu temu. Znaš, mislim da znam. Očigledno, znam, i to sam pričao ranije, veliki si fan Star Treka, Star Warsa. Da, mislim, ajde, ja sam i Trek i kako se zove ovi drugi Star Wars. Gatovi zvijezda. Ne, nego fanovi Star Treka se zove Trekkies, a fanovi Star Wars... Star Varošani, da. Varošari. Ne. I to bi vjerojatno nekome moglo bude svetogrđe, ali kao realno gotivim jedno i drugo, bez obzira što su potpuno drugačiji. A kad bi mogo da biraš? Za Star Trek, zanijem. Star Wars... Sam ti rekao Star Wars. Ne, ali kad smo pričali, ja sam mislio da najdje više kao Star Treku. Znači, mistike, nije zbog čega. Star Trek je mnogo više... Zbog Marka Bulata. Jeste, vrati. On je možda najveći kolekcionar. Jeste, to sve, da. To je top.
Ok, pazi, ja sam za Star Wars više, tako da, ali pogledam ja i Star Trek, ono, mislim, Disney sad uništio Star Wars i tek će ga uništiti sa daljim, počin imat će još ono pet trilogija, nešto, ono, da, izmislit će ono, rođak od ovog Darth Sidiousa. Šurnjaja od ove. Selo gori, baba se češlja Rey u Star Wars maniru, razumeš, tako da, Muličić, ali generalno Star Wars, taj Lucasfilms i ono, George Lucas što je radio, meni je okay, za nijansu između Star Wars i Star Treka. Mada Star Trek ima ono, znaš, kad se... Naš, pa, Star ono, Trek je mnogo zbiljni i mnogo više naučna nego fantastika. Dobro, da. Nema novca u stvari kao... I to mi je a to je zanimljivo, u ovim novim koji se sad snimaju, da. A ne smo se ta ideja širiti da postoji svet. Intelektualni nadničari su postali casual nadničari u stvari. Svi rade za pare, je. Na šta, pa čekaj, misliš, ne znam šta tačno misliš. U Star Treku, kao nema pare, kao svi se kao nekim svojim sposobnostima, intelekt, nešto. Kure, kao da, to, pa svi pare kad imaš replikatore, kad imaš savršenu tehnologiju, novac počinje da gubi smisao. Beam me up. Možda smo mi na našoj planeti već došli do toga, samo niko neće to da nam kaže. Jer mi imamo maltene tehnologiju koja može svima da obezbedi život. Da. Da ne ulazimo sad u Balkan Info iz zone. Jer jel, to sam pomenuo sam u epizodi sa Škavom, pomenuo ću sad Elon Musk. Da, izvosne. Modrić je sad. Da. Tako da... Strašno. Ali mislim da to zaista jasno simptomatično da u ovim novim, na Netflixu je bio prvo onaj Star Trek Discovery, pa je posle, valjda to, ne znam ko je, da li je Disney ili ko je već to preuzeo produkciju Star tog Star Treka. Star Trek je bio na Netflixu onaj Discovery. I već tu sam primetio da ima, da se negde spominje to novac i tako dalje. Mislim, imaju i u ovim starim, kako se zove, The Next Generation, ima oni, se zovu Quarkovi, oni s ogromnim ušima. Mislim da. Oni su, recimo, kako se to kaže, gramzivi. Oni rade sve za novac. Ima civilizacije koje dalje imaju novac, ali ovi koji su u federaciji gde je planeta Zemlja, ne postoji novac. Ima tačno onaj epizoda kad odlede neki ljudi iz 20. veka, jedan od njih je neki broker na berzi bio, koji je platio da, pošto je od neke neizlečive bolesti umro u 20. veku, da ga zamrznu i ovi ga odmrznu i on u fazonu kreće se bahati, ono kao, gde je oči svoj poziv, gde su ono, ne, i onda ovi Jean-Luc Picard kreće da mu objašnjava, znate šta, ono, novac ne postoji, zašto vi radite bilo šta, kao, postoji drugi porivi ljudski, a ne samo novac, ono, i to nije su... Nije sve upagano. Da. Ima tako nešto da... u muzici, daj se vratimo na muziku, bre. Da. Nemojte mi ove, znači, ubioš me, gejmeri, anime, manke, mene čovek iz 70. godine. Nisam rođen da se... Jesam pomenuo Bas Hunter. 70. neke. Znam. Ali to mi je opet mnogo novo. Ovo je edukativna emisija. Ovo je naravno, šanse. Ne, da nije pak se ljudi, ovde biste samo gledali mene sa ljudima preko 70 godina. Naravno, malo je taj prosek da ga iznivelišemo. Ali što se tiče muzike, sad se setio, ima... Pričali smo manje više o neuspešnim saradnjama, da pridodam tome i priču o Baby Doll, koja je bila totalno van sebe kad smo je isimali na Adi Cigali neke 2007. 2006. Ja se toga nećem, ja mislim da to znam isključivo iz tvoje priče. Da sam ja sam išao. Tako i bilo je pesma, leto, ako se ne vrlo. Da. Ona je pevala nešto tamo na otvorenom, ono, da li neke RTS-ove emisije bila nešto. Da, one tribine i to. Da. Break Free pesma koja je izašla na engleskom. Ne, bili smo te ja na Adi jednom zajedno. Ja mislim da zajedno bili. Ti si komunicirao sa njom, ja sam možda po običaju bio poučeni. I ona je bila sva ono raspoložena, bila ja sam većinu svojih saradnika upoznala na svirkama ovako, baš kao vas sada. Obećavajući, na kraju se nije javila, mislim, ta pesma je bila gotivna i mi smo istripali nešto kao Cyndi Lauper, ono, Da, Break Free. Taj visoki njen vokal bi baš lego, da. Ali nebitno to, ajde, pomenuli smo i sad tu anegdoticu, nego koje su ti saradnje kao producentu ostale, da kažem, u nekom lepom sećanju i ostvarene su i objavljene su i možda sad nešto da najavimo što se dešava ako... Da, ekskluziva. Pa ono što mi je sad kao i tu u svesti je naravno sa Beti Đorđević, ono pesma posle svega Tužan kraj koji sam objavio sad početkom, pa uskoro će biti godinu dana, početkom 23. godine. Mislim...
ta pesma je potpuno anahrona za ovaj trenutak sad i potpuno dobro, sa tom svešću sam je izbacio. Produkcijski zvučno je... Jeste, ali za ovaj trenutak teksti... Kako je? Sa Beti Đođeć, lepo je kao umetnički projekat, generalno stvarno je nešto... Ja tu pesmu, ono, pošto mnogo je dugo stajala, mi smo je uradili još 2020. pred početak ono cele korona ono, krize. I bili smo u pregovorima i sa RTS-om da oni objave da pomognu i oko spot i tako dalje. Onda je bilo vakum, ono 6 meseci, niko ništa živo nije radio, vanredno stanje. I onda je prošao taj period, pa onda je bilo nekom, opet sa još sa, ne znam da li ovaj, kako se zove, sa Jugotonom i tako dalje. Sve je to bilo dosta kilo, gde sam bio u zonom trenutku rekao, fuck this shit, ono, daj da se ova pesma desi. I objavio sam je kao audio. Uglavnom su neki stari ljudi koji su, ono, kolekcionari ploče su baš prepoznali. To, par njih mi je pitalo da li smeju da narežu na ploču, da imaju kao na vinilu. Neki da bi pustili, neki zato što im je kao lepo. Tako da, potpuno je apsolutno daleko od bilo kakve komercijale, ali meni je baš značajna pesma. Znam kad sam poslao Aleksandri Kovač, pošto njena majka je pisala tekst za tu pesmu, to je čitava priča, tekst iz 1980. recimo, koji je Beti držalo u glavi ono sve vreme i nije imala... Nije bio zapisan? Mislim da je možda čak, ako se ne veram, mislim da je Kira Mitrov čak probao da napravi neku muziku, to ne znam, ali možda ne znaš taj podatak. Ne znam. Njoj to nešto se, ima neka verzija muzike, ali njoj se to nije tad dopalo, ne znam ni da li je objavljeno uopšte, verovatno i nije. I onda mi je cela priča, mislim da će, nadam se, da će postojati trenutak da ono neki opet to mlađi ono... Iskopaju. Da, arheolozi, ono da, ko što sam ja iskopao, ljubim me brzo žurim, da će možda za, ne znam, 20 godina neko da iskopao ovu pesmu. Iskopao si i Tužno leto. Da, to, ali tu bukvalno nisam bio svestan šta radim. Nisam imao pojma koliko ta pesma velika, evo najiskrenije. Jer nisam nikad nešto mnogo slušao narodnu muziku. Znam da si rekao u nekom intervju da si inspiraciju... Toma Zraković, inače, za ove sa jeftinim kartama. Pa, mislim da svi znaju osim mene. Da. Ali, pomena si, naknadno, su mi super za Najzvrata, da si vidio onaj Gary Moore, ali mashup, bio je Gary Moore i Toma Zdravković, radio Najzvrat. To sam ja kasnije saznao. Pre 3-4 godine, da. On je tokom korone eksplodirao, ima lik strašno mashupove. Da, čuo sam, ljudi su mi to slali i čuo sam taj mashup. I znam da si to pomenuo, da si kao, i znam da Najzvrat, ono ima, čovek ima, bre, ono, kako se zove, George Michael i Sejo Kalač, Kafanski visper, meni je to udilo, znači ko ne zna nek pogleda na YouTube-u, neće te zažaliti. Ali generalno, i onda si na... Psikodelija. Tako to, čujem ti posle si iskopao i Tomu i sve to, i onda si odradio, mislim, i dalje meni tvoja verzija o Tužno leto kao club mix. Da, mislim, to što Najzvrat radi je ono potpuno psihodelija i drugi univerzum, ovo je kao standardni remix. A za ovu pesmu sa Beti bukvalno uhvatim i sebe, nisam završio Aleksandre, bukvalno poslao mi poruku da mi kaže jel ok, da li daju dozvolu, pošto oni naslednici, pravo oni nisu ni znali da postoji. Da je ona autorka i da postoji taj tekst uopšte, da. Tako da rekao kao, naravno sve, ali me bukvalno nije mi odgovorio, nego me poslalo, šta je ovo? Znači, stvarno, jer sam nekako u svim pop pesmama sam se trudio, u stvari, najčešće se nisam ni trudio, nego sam bio u fazonu, znam ova tri akorda i da će dobro zvuči, ne komplikujem jer znam da ne poznajem harmoniju toliko dobro, a ovde sam, zato što je i šlagerski tekst i jazz, znači, toliko sam bukvalno se opustio i s te strane sam kao najponosniji jer je nekako najzrelija stvar, da li ono najhitičnija, to verovatno ne. Ali... I zato sam jako umetnički kao stvarno je onako naš... Pa da, i uzmem da je sviram ono na gitari, često bukvalno sam morao da skidam akorde svoje, pošto ja obavezno imam tu amneziju, ono nešto iskucam i bukvalno zaboravim, onda postajem producent, onda više nisam svirač, ono, i redovno zaboravim akorde, ono, svega šta sam svirao. I onda kad sam kao, u ne, seri, je, znaš, bukvalno ko neko drugi da radi, ono, dobar trip. Tako da je saradnje. Sam svoj arheolog. Da. Pa sa Danom Karić, ono, to su i komercijalne saradnje i umetničke, mislim, njen mogu, pogotovo ova pesma Danas, ono, ona se ispostavili kao ono, radijski solidan hit, ono, kaže i Soko je da jeste, tako da... Priznali su. Soko je kaže. Da.
Ove, tako da su super je ono, njen vokal, ono, mislim da volio bih samo da on da, evo sad kao poruka je za nju ako bude gledala da, da još malo više promoviše te stvari jer mislim da ne zna dovoljno ljudi ove, za, za te pesme ono, a stvarno su kidanje. Da, meni je interesantno, bili su nam gosti ljudi iz 2000 Late ekipe koja organizuje žurke i dešava se poslije 5-6 godina dosta tih žurki na kojima se pušta muzika s početka 2000-ih i mislim da bi za mnoge ljude bilo interesantno da čuju, na primjer, D&D koje, da, da, koje da, da, imaju da, da, da. Hitove s početka 2000-ih i spadaju u tu pa, generaciju. Okay, neće imati tu ono patinu ono da. Početka 2000-ih, tu prašinu, ali... Mature, sve ekskurzije koje pa, su... Pa da, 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 ali mislim da ima. Mislim, za, za njih baš je ovo jednu novu stvar, zove se Sljedeći život, koja bi vjerojatno sad za vrijeme zime trebalo da izađe sa spotom. E, to ove, je stvarno to... isto onako ozbiljno muzički... Pa, u fazu, ajde sad ti mi reci, ono, ali mislim da ima veze sa ovom pesmom koju sam radio sa Beti Đorđević. Pa, da, da, da. Taj neki 70s vintage vibe, ono, mislim A-O-R. Da će biti zanimljiv. Album oriented rock. Kako? Album? Album oriented rock. Rock. To je ona, to je taj žanr. Sad sam ja nešto naučio. To je taj žanr. Da, ne, stvarno ima taj neki ono hippie vibe, ono, 70-ti, pazi, D&D. A ne, mislim, pričaš za žanr. Ne, ne, D&D ima hippie vibe i još R&B neke ono... Da, ne, imam, što se tiče ono, striktno, u stvari, ajde u stvari da ispričam šta još treba, Ivana Vladović, pevačica s kojim radim ono posljednje 3 godine, da, od 2020. U stvari, i 4 i duže, možda, da, 2019. U live bandu od dočeka 2020. A kum prvog albuma zna da ispravlja je tako, braček, ne, ne, ne. I glavni arhivator. To. Ove, Ivana ima pesmu na novoj Beoviziji, to jest kako se za to zove, Pez, PZ, pesma za Euroviziju, to se zove. Da. A to je sad official, kao zove se Pez. PZ. Ja bih rekao, ja sam totalno pisano trebalo da ne zovu Pez. Čekaj, znači Beovizija Beovizija ispala kao naziv. Da, mislim da je vjerojatno, koliko sam ja čuo do nekih autorskih prava. Ako širim dezinformaciju, evo neko, me neko ispravi. Ili jednostavno da, decentralizacija u pitanju. Dosta toga Beograda više. Pa, okej, okay, može, da, da. Ove, e, i da, mislim da ta pesma da će, se nadam da kida, zove se Jaka. Mm-hmm. Ove, i da, imamo dobar koncert i za scenu i tako vidjet ćete ljudi. To je krajem februara. Ja neću biti na Bini, ali... Koliko si put učestvovao na Beo, Vili, Pzeu? Pa, na Pzeu. Pa, Pzeu, izvođački da. Dva put. Ove, 2009. sam imao pesmu sa Miki Elementom. I da. Ima, ne, pazi, mi moramo još jedan podcast da snimimo, znači ima toliko, ono. Biće ono Sedak Baby 2 epizoda. Koji učestvo više pesama, ti ili Lana i Aldo? Ko ima više upada na pse? Da. Pa ej, onda sam imao onu, jao, da, meni jako problematično, onu, 2018. Ja sam tu pesmu iz čiste sprednje napravio, ali oni ali su ja me pustili. Ali ja sam jedin čovjek koji to vrti. Da, ovej, za malo ja jedan put da je pustim ovi, u jednom setu sad nedavno, da, ali on je zvanični ovi DJ te pesme, sad, te gde sam se ja pojavio kao vokalni izvođač. Da. Da, je baš bio Sedak Baby One Man Band. Trebalo je hrabrosti, ono, mislim to, kao producent, povučen lik i kao sad na sceni da pevam. Nemam pojma, bacio sam se u vatru, nije bilo nazad. A onda posle toga grupa, kako se zove grupa ova, koja si radio pesmu, gitarska? E, da, Lift. Lift. Htio sam kažem bio, Lift, ali nisam bio siguran. Da. Tako je, Lift je bio 2022. recimo, 2022. su oni bili, da. Ove, i to je to, ja mislim, što se tiče tih autorskih Lift ili izvođačkih. Lift se najbolje plasira, mislim, svih pesama. Lift. Pa sad, da. Pretpostavljam. Da, jeste, definitivno. Sad, pošto znate ono pesma koju sam ja pevao, kao ja se pojavim ili iskidam ili budem poslednji, brat. Znači, ovo, kad sam pevao, bilo bukvalno poslednje. Tako da, okej, neki ovi izraz je postojao. I da ne zaboravim saradnju jednu i, mislim, tvoju pesmu koja je meni ono, koju obožavam, to je Vrelina. Da, sa Katarinom Sotirović. Sad kad nabrojiš, stvarno je bilo mnogo toga u poslednjih 5-7 godina. I Nataša Guberinić kao autor tekstopisac, da.
Ovaj, znači, ta pesma, ja bih zamolio sve ljude, kogod nije čuo posle ove emisije, ako jednu pesmu treba čuje, ok, Beti Đorđević, evo, Milan je sam rekao Beti, ali ja, da. Ja bih pa zamolio Vrelinu da čujete, da pogledate Spotsku, da, super. Ovaj, da, meni je ta pesma, ono, definicija savremene, ono, klupsko-radijske pesme na srpskom, nije zaživela toliko, mislim, ja sam isto... Da, ja sam isto... zato što su ljudi komentarisali i spot, a vjerojatno i pesmu, ja, ovo je totalno MTV, kao ali MTV, MTV ne postoji. MTV ne postoji ni kao ideja. Malo je pa se, da, da, da. Zvar, MTV ne postoji ni u svetu, ono, MTV su reality show-i. Jasno, da, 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 potpuno je izgubio, da. Originalni MTV, onaj koji je iz 81. koji je nakadna već nastao, znam da nema, ima nula muzičkog, znači konstantno 24 su emisije reality, reality to. Da, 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 imaš znači MTV ne idu hits, spotovi. Europa, ovo, da, ne više muzički spotovi, samo idu jer Vajakom je to pustio Vadan iz vodu i... Da, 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 da. E, i što se tiče moje muzike, to se nadam da će sad preko zime ono, uspjeti, kad pošto ovi ono, jel, ono, mračni meseci da uspijem da završim ili da postavim, makar neke stvari su već i blizu završetke, imam tekstove, ono, trilogiju jednu koju će zvati Cosmic Love. I Cosmic Star Trek, Star Wars, Lava, to je to. Pa, dobro, da, nije mi to bila ideja, ali da, dobra ideja za zomot, možda neki Star Trek fazan, Cosmic Love, da, da, ovaj... Umovos. Da, može, može. I onako, dosta konceptualno, jedna pesma će biti sa Beti, ovaj, koja je ta naslovna Cosmic Love, ili Kosmička ljubav, mislim, ovaj, potrudit ću se da snimim dvojezično sve. I Cosmic će se pisati sa tri, da bude onako kao malo da liči i na ćirilicu i na, mislim, jer živim u ovim suludim vremenima, nekako mi je carski ono da se sve to ono poveže i da ljudi malo pričaju o ljubavi, a malo manje o svim ostalim stvarima. I da, jedna stvar, druga stvar će se zvati Putujem, koja će zapravo biti, imaće mali sample iz Djelem Djelem, one nomadske, mislim, jel, pošto trebalo bi da bude himna ono, digitalnih nomada, tako sam je tako sam neko koncipirao, da ne kažem gastarbajterska. Digitalni gastarbajter. To. I jedna je potpuno suluda, to je snimak neki sa starih onih voštanih, to nisu čak ni preteče vinijela, znači sa onih voštanih cilindara sam našao. Aha, snimak neke, da, iz 30 neke godine, ono, pre... To je iz Narodne biblioteke, iz... To je ona fonoteka kao... Pa možda ima i tu, nisam, ja sam našao na nekom internacionalnom sajtu, bukvalno to je ona pesma Na te mislim kad se zora svite. I sa je ime, zaboravio sam prezime čovjeka koji je to izvodio, mislim, jako je teško naći bilo koju informaciju, to sam jedno našao da je taj čovjek pevao to. Izvukao sam pomoću AI-a vokale i napravio neki opet onako suludi kosmički ala Beti Đorđević i taj fazan remix te pesme, ono. Tako da te tri pesme bih volao i ne znam, možda bih ja se naterao, jer ti se sigurno nisi naterao da ideš u penziju, nego ti je to plan i želja. Da. Ali možda bih čak i razmislio da bukvalno u fazonu nemam više šta da kažem na ovom ovde podneblju posle tih ono, stvari. I da ostalo bude produkcija za druge ljude, ponekad neki remix, tako da je Romi, baš znači ta trilogija bi mi baš bila ono... I ovo je ekskluziva što imamo. Potencijalna najava. Da. A vidjet ćemo, to be continued, što bi se rekao. Pa stay tuned. Pa da. Kako? Kažem, stay tuned. Stay tuned, yeah. Stay tuned i ono, gledajte dalje. Ti si jasne, ovde, ti si ovde glavno Komandović. To je to, a? Reši. Da reši. Ništa, to bi u principu bilo to za ovu epizodu. Kao što sam rekao, s nama u gostima je bila grupa najbolji najtartovanijih naših izvođača, najboljih izvođača. Milan Stanković. Milan Stanković, ne taj, nego Sevdog Baby. I jedan jedini pravi Sevdog Baby. The one and only. Da. Potpuno originalni američki. Ja sam Sevdog Baby. Tako da, s vama su bili vaši domaćini BG Funk i Pax i pratite nas u nekoj od sledećih narednih epizoda. Zapa pozdrav. Hvala.